Među više od 150 izlagača na prostoru od preko 1200 kvadratnih metara su privrednici Staropazovačke opštine, ali i Srema, kao i velikih gradova širom zemlje i inostranstva. Oni su razmenili ideje i uvidjeli šta privreda ovog kraja nudi. Bavi se poljoprivredom, tačnije ratarstvom, stočarstvom i imamo fabriku za preradu kukuruza, korn produkt. Naša firma se bavi proizvodnjom PVC kesa, znači za široku potrošnju. Škola ima određen broj, po meni, veoma atraktivnih obrazovnih profila. Mi tu ne možemo nešto značajno niti brzo da menjamo, ali svakako se korigujemo u našem radu prema onome što zahteva privreda. Organizatori ovog privrednog događaja su opština Stara Pazova i regionalna privredna komora Sremskog okruga. Ovo je prelep primer kako taj lokalni preduzetnički duh može postati vidljiv, prepoznatljiv i doprineti unapređenju poslovnog ambijenta i privlačenju investitora. Tako da se nadamo da će ovaj sajam biti jako uspešan i da će dosta stvari i što se zapošljavanja tiče i raznih iskustava kao i dosta privrednih dogovora, sastanaka će se obaviti danas ovde, danas i sutra. Pokrajinska vlada, čiji predstavnik je otvorio ovu dvodnevnu manifestaciju, pružaju podršku kako velikim, tako i malim privrednicima kroz razne projekte i modele za ostvarivanje prava na sufinansiranje, što im omogućava da pokrenu ili uvećaju svoj biznis. Opština Stara Pazova je uspela nešto što mnogima nije uspela, a to je da drastično, izvanredno poveća stopu zaposlenosti, a smanji stopu nezaposlenosti na izvanrednih, čini mi se, zameniće 2,5%. Tokom dva dana na regionalnom sajmu privrede u Novoj Pazovi planirano je održavanje 7 prezentacija u oblasti poljoprivrede, IT tehnologija, dualnog obrazovanja, turizma, bezbednosti i zdravlja na radu i novim zakonima, a bit će to prilika da nezaposlena lica na sajmu zapošljavanja u petak od 11 do 13 časova pronađu svoje zaposlenje.